jer u tom Užicu, nakon što je gospodin Marković prestao da bude gradonačelnik, više nema ni voda da se pije normalno. Nema tamo srećnih i zadovoljnih, makoliko, osim onih koji rade u Prvom Partizanu, zahvaljujući poslovima koje smo dogovorili, gospodine Rasime, u neko naše vreme. Nažalost, opet se kaže ovde da znamo kolika nam je administracija i da imamo toliko administrativaca. Pa ako je malo pre uzeto za zlo moj lapsus, onda bi stvarno morali da ispravite gospodina Babića, koji očigledno ne razume šta je administracija, šta su administrativci, šta su javni poslovi. Nikada niko nam nije dao konačnu cifru koliko ljudi je zaposleno u javnom sektoru. To nisu sve administrativci. Ovi oružari koji proizvode oružje su u državnim firmama, nisu administrativci. Znači, postavlja se pitanje šta je tu zaista suština. Suština je u stvari da je Srbija verovatno jedinstven egzemplar koji ima odluku vlade o zabrani zapošljavanja. I za prvih 6 meseci ove godine povećanje od 4,7% troškova na ime zaposlenih koji su na budžetu. Znači, ljudi odlaze u penziju, niko se ne zapošljava, 4,7% više. A zbog čega je tako? Gospodin Jurišić je rekao upravo ovde, jednu veliku istinu rekao gospodin Krstić prego što je podno ostavku. On je rekao da smo zaposlali za godinu dana 40.000 novih na budžet Srbije. To je rekao Krstić ovde dok je sedeo. Dakle, nijedna vlada nije takav masakar napravila u odnosu na javne financije, nijedna vlada nije takvo zlo napravila da je uz povećanje svih poreza, uz povećanje svih zahvatanja građanima danas nagurala svoje partijske kadrove u vladu, a u isto vreme planira otpuštanje nekih drugih. Ja se vraćam ponovo i mislim da je suština da razgovaramo o zakonu. Na vama je, gospodine predsedavajući, da vodite gospodine ovu sednicu Šutanovac na način na koji je neophodno, ne razumem. Ja pokušavam da vas ne prekidam. Vi čitavo vreme ne pričate o temi, a onda ustajete i prigovarate zašto predsedavajući dozvoljava poslanicima da ne govore o temi. Ne. Mislim, stvarno nije korektno s vaše strane, ali ja sam rekao da ću strpljivo da vas slušam. Ja se vam izvinjavam ako ste me tako shvatili. Ja nisam zamerio što je gospodin Babić pričao van teme. Meni je bilo jako interesantno da građani Srbije čuju šta on govori. Svi danas znaju koliko novca imaju u džepu, svi znaju koliko se tresu da će biti otpušteni. Svi znaju koliko će penzije biti za 15 dana umanjene, plate ovim ljudima koji sede ovde ispred vlade, koji su... Opet ne govorite o temi, gospodin Štanovac. Znači, meni ne smeta da on govori i o vozilima, i o automobilima, i, znači, meni ništa ne smeta. Ja mislim da on treba da postoji kao loš primer kolege u ovom parlamentu, jer govori o stvarima koje nisu... Gospodin Štanovac, molim vas. Znači, ne znam, samo ja da sam na vašem mestu. Ja bih vam izrekao opomenu. Ne, ja bih imao stvarno više Izvolite, razumevanja. Izvolite, nastavite. Ja bih imao više razumevanja za manjinu. Pa ja pokušavam da imam razumevanja, ali vi ne dozvoljavate. Radikalski, pa ne, ali malo pre, ja sam se bunio ne zbog toga što je govorio gospodin Babić. Ja uživam u njegovim govorima. Verujte mi, to je za mene onako jedna fantastika. Ali gospodin drugi me imenom prozvao. A date taj, to kad te imenom neko iz radikala pomene, ono kao je Šutanovac, ti, gospodine tog momenta Šutanovac, se mi stresemo. Samo da vas obavestim da imate još jako malo vremena, pa prevedite diskuciju u kraju. Ja se bojim da vi imate jako malo vremena, samo niste svesni toga. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Šutanovac.